ušli smo dobro u meč, mislim da smo, što vi kažete, na vreme negde postigli gol, odigrali to prvo poluvreme onako kako treba, čvrsto, agresivno, imali smo neke polu šanse i možda jedno, dve, da kažem, izgledne šanse. Nismo postigli taj drugi gol, na poluvremenu smo se dogovorili da odigramo isto tako kao što smo igrali prvo poluvreme, da tražimo negde taj drugi gol, da polako privodimo utakmicu kraju. Znali smo da ako izdrže nekih 20-25 minuta Mladost Lučani, da su mnogo, da kreću, što se kaže, grlom u jagode, da šalju maltene 8-9 igrača gore i da su najopasniji iz prekida. Eto, ne znam šta bih rekao, ovako vruće glave. Mislim da treba da analiziramo i šta da kažem, ponavlja nam se opet taj korner, ne znam, eto, stvarno nemam neki komentar, mislim da treba da se okrenemo već sledećim utakmicama i da ovo što pre zaboravimo. Mi smo bili ok, prvo poluvreme dobri, kontrolisali potpuno igru. Sve vreme nam je falilo da nismo bili dovoljno oštri, da nismo kao da smo onako igrali, ajde više da igramo, nego da se takmičimo i da damo još golova. I to nam je falilo, na poluvremenu smo se dogovorili da pokušamo tako da nastavimo, jer znamo da u Lučanima ti ako ostaneš u 1-0, to je kao da je egal ili kao da oni vode, jer oni onda naprave haos i što su i uspeli, uđu u te druge lopte. E, tu smo imali problem, tih posljednjih 20-ak minuta smo... Razvukle su nam se linije, nismo bili kompaktni, onda su oni uzimali te lopte, spuštali nas dole, branili smo se nisko, korektno, nije tu bilo nekih šansi i primili taj gol iz prekida. Dobro, to je sad neka nama isto lekcija, sad su svi razočarani, što je normalno, ali sa druge strane ja se trudim da budem realan i imali smo i mi utakmice, mnogo utakmica kada smo i davali u zadnjim i ove dve što smo dali u 86. 87. Koliko smo zaslužili tada, koliko danas, to je isto sve pitanje, tako da negde će na kraju biti ono što treba da bude. Sa druge strane, sigurno da ćemo poraditi na tome da se ne razvlačimo i da taj prekid evidentno smo loše odbranili, iako je Tumbasević, mi uvek računamo kad igra protiv nas, bit će jedan gol sigurno koji će on dati, tako da mi mora damo više od jednog. Danas nismo uspeli, ali ja čestitam momcima, bila je dobra borba, pokušavali su. Na kraju smo odustali negde od sebe, previše imali duge lopte i izgubili još trinu, propustili šansu preko Jovanovića da rešimo utakmicu u drugom i na kraju fudbal te kazni.